u hranu koja postoji. Međutim, nismo bili sigurni da je to stvarno dovoljno kvalitetno. Mi sad kad probamo naša jaja i ta najkvalitetnija tamo, to ne možete zamisliti koja je razlika. Ne može da se jede. I pošto smo iz Srbije, da smo iz Italije ili Španije, otišli bi tamo da živimo, naravno, ali smo smatrali da ono što sam malo pre rekao, trebamo da preuzmemo odgovornost za našu hranu nazad, da imam u svojim rukama, da ja znam šta jedem. I to nije lako, znate, prve dve zime jelo se kupus krompir, kupus krompir. Sad je ovo već bilo lakše, ove naredne bit će još lakše, imat ćemo i neki svoj mali plastenik. Znači, nije lako i treba strpljenja. Kao nekada, kada smo imali petogodišnje planove, pa smo planirali šta ćemo za 5 godina, danas niko ne planira ništa, planiramo sutra. Sad se mi, znači, nisam nikad se bavio poljoprivredom, ja sam novopečeni, ponosni seljak, plaćam i penziono i socijalno kao seljak. Ja sad moram da razmišljam koliko je moje porodici potrebno kilograma brašna za godinu dana, koliko je potrebno krompira, koliko je potrebno luka, pojma nisam imao. Znate. Uglavnom je to bilo, treba na pola kilograma hleba ili kilograma, idi kupi pola kile hleba. Kupim pola kile hleba i to je kraj priče. Kao da ne postoji sutra, preksutra, za 5 meseci, godinu dana. E, sad smo u drugoj situaciji. Evo, baš juče smo uzeli posljednje 2 tegle džema i kažem supruzi, moramo malo bolje da planiramo, da pišemo koliko toga trošimo, jer deca rastu, sve više jedu, znate. Tako da su to neki novi izazovi, ali to su dragi izazovi, znate. Nekako osjećam da se vraćamo tamo gdje smo u stvari trebali da budemo od uvek. I javlja se jedna velika sigurnost i tako da ta odluka da dođemo u Srbiju pre 3 godine bila je ispravna, nije bila profitabilna, ali zbog toga se nismo ni vratili da bi bila profitabilna. Vratili smo se zbog hrane, to smo obezbedili. Međutim, shvatili smo da nije dovoljno da moja deca jedu samo zdravu hranu, jer jednog dana one će se udati ili ženiti. I kakvi će biti ti moji zetovi, snajke, kakvi će biti moji unuci, znate. Šta vredi da je moje dete zdravo i pucao snage, kad mi unuk bude, ne znam, znate koliko ima leukemije. Sada se već oštećuju geni njihovi, od hrane koju jedu. A šta ćemo sa Coca-Colom i genetski modifikovanom hranom? Pa znate kako, mi nemamo vremena da se bavimo ni Coca-Colom, ni genetski modifikovanom hranom. Niti bilo... Ovo vas pitam zbog onih drugih ljudi, znači, niti koji su negde osuđeni po prirodi dana, urbanog dana, ne razmišljaju o tome šta jedu, razmišljaju o ukusima i o novcu, ne razmišljaju o zdravlju. Ali mislite da ja nešto kažem, da će oni mene da poslušaju? Ako oni ne razmišljaju... Ali vi ste onda rekli. Da. Rekli smo. Znači, neko će možda čuti. Sigurno. Poruka je sledeća. Mi nemamo vremena da pričamo o Coca-Coli i genetski modifikovanoj hrani. Jer ako pričamo o tome, ne pričamo o nečemu što je korisno, znate. Ne trošimo vreme na nešto korisno. Pričamo o njime. Pričamo o tenisu, o fudbalu, o politici. Kad vidite koliko to vremena ode, šta je nama ostalo? Koliko nam je vremena ostalo za ono što mi stvarno želimo da živimo i da radimo? Jako malo. Znači, mi nemamo vremena. Pogledajte što je, ja kažem ovim roditeljima, recimo u razredu srednje ćerkice izbacili su Coca-Cola sa rođendana. Mi smo se to borili, znate, pričali, ljudi su shvatili. Vidim, daje detetu Coca-Colu 5 godina. Pitam, jel pijete vi kafu sa vašim detetom? Kaže, ne, malo je. Pa koliko imate kofeina u Coca-Coli? Pa bolje dajte kafu nego, bar ima neka socijalna komponenta, tu zajedno pijete kafu sa detetom, nego dete pije Coca-Colu. E tako. A za genetski modifikovanu hranu, znate, to je, ne treba čovjek ništa da veruje. Jedna kaže prijateljica, pa onda u prodavnici ne bi ništa da ni kupila. Pa naravno. Ništa nemoj ni da kupiš u prodavnici. Pogledaj šta kupuješ tvojom detetu. Pogledaj šta ima u toj hrani. Svaka čokolada ima vanilin. Ne vanilu, prirodnu vanilu, nego vanilin, hemiju.
za koju se zna da može da dovede do oštećenja, to jest nastanka karcinoma mozga. Imate samo jednu bourbon vanilu pravu u prodavnici koju možete da kupite. Sve čokolade imaju bourbon, ova imaju vanilin. Sve čokolade imaju soju. Evo sad na sreću ima organske čokolade da se kupe, pa pogledajte šta ima u čokoladi. Kakao, puter od kaka, šećer i mleko, ako je mlečna čokolada. I nema ništa drugo. Da, nema aditiva, emulgatora, nema oznaka E. Kad vidite da ima svi tih dodataka, pa zašto ima? Pa da nas prevare da to ima ukus, da to valja. Pa možda pojete kilogram čokolade da budete gladni posle toga. Igra je mnogo žešća, znači prevara što se tiče ukusa, ali navikavanje organizma, stvaranje zavisnosti. Znači, to je negde pomalo tabu u Srbiji. Ne tabu, nego neverovatna priča. Ljudi ne veruju. Znači, a kad odete negde na zapad, ljudi to vrlo ozbiljno shvataju. I ovde ljudi ozbiljno shvataju, ali ti ljudi ne mogu da se čuju. Jer su neke druge teme postavljene na sto da se bavimo njima. Ne genetski modifikovanom hranom. A to je ono što ja kažem, pomračen um kod nekih ljudi. Ako je neko vlada ovom zemljom, a vlada, i nje dozvoljava da njegova deca mogu takve proizvode da kupuju, da se truju, onda njemu um pomrača. Naša elita gleda koju marku nosi, a ne šta jede. Znate, da li imaju ovo ili ono. Pa onda čuju da je pomodno da se piju organska vina, pa će onda i oni organska vina. I to je u redu, znate, to je poruka, prolazi polako. Jer ono što je nama zamajac, kao i kidu, to je njihova pohlepa. Njihova pohlepa, njihova sebičnost će dovesti do toga da jedu zdravu hranu. To je svi mi da jedemo. Ne samo odabrani. Ali svi mi ćemo jesti, ako i vi i ja krenemo. Evo, mi imamo jednog člana udruženja koji znači, bavi se biodinamičkom poljoprivredom. Sva zemlja koju on ima, to je u saksijama na njegovoj terasi. I on uzgaja, ne znam, 2-3 paradajza, ima malo krompira i još nešto. I on to vredno radi. To je posvećeno, znate. Znači, oni koji budu zainteresovani da dobiju informacije od vas, teško je doći i do autohtonih sorti i semena. Rekli ste, u Vojvodini je veliki problem, nadate se da centralna Srbija čuva svoje autohtone sorte. Ja nisam pitala do sada, pitaću narednih dana, ali ono čemu sam sve dok jesu autohtone sorte voća, kojih stvarno na svakom koraku, u svakom lugu ima. Oni ljudi koji budu zainteresovani za ovu priču koju budu čuli, gdje mogu da se obrate? Mi imamo forum biodinamika.org. Tu treba se registruje. Mislim, registracija samo zbog hakera da ne ulaze da prave gluposti sa našim forumom. Tu već ima 185 članova. Ta se mreža polako širi, tu se razmenjuju informacije i o semenima i saveti iz praktičnog života na selu, na zemlji, obaveštenja, vesti i tako dalje. Znači, to ima jako puno informacija. Taj forum postoji već godinu dana i lepo živi. Naravno, može svako da me nazove na 065-806-5806. To je moj telefon. Naše udruženje ima svakog decembra svoju konferenciju. Ove godine to od 9. decembra, to je petak. I tema je biodinamičko pčelarstvo. Prošle godine je bilo biodinamičko vinogradarstvo i voćarstvo. I imamo dva puta godišnje praktičnu obuku. Ovde na farmi pravimo preparate, jer i ti preparati koje koristimo, mi ih sami pravimo, mi ih ne prodajemo, mi ih ne kupujemo. Znači, sami sve pravimo toga što je sa ove farme. I imat ćemo u avgustu jedan vanredan seminar od 18. do 21. dolazi gospodin Dorijan Schmidt. On obučava ljude koji razvijaju svoju percepciju tako da mogu da procene kakav je kvalitet hrane koju jedu na osnovu tih nekih vežbi koje onda je. Imamo sreću da smo ga dobili, da dođe ovde, jer on vremena nema, ali
lično bio zainteresovan da dođe u Srbiju i eto, i po toj liniji dobijamo ljude. Dolaze vanredni ljudi da nam pomogu. Imamo jako puno prijatelja i mi nismo sami. Puno ljudi želi i radi to što mi isto želimo i radimo. Globalno gledano, populacija ljudi je u ekološkom dugu od 2004. godine živimo pozajmljenu. Pozajmljeno vreme budućih generacija koje dolaze, sve se više govori o zagađenju planete, o problemima i nestajanju i biljnih vrsta i o narušavanju ekosistema koje može biti veoma opasno za kuglu zemaljsku. A kako se biodinamičke farme održavaju, kako su održive i kako finansijski funkcionišu, čućemo u narednom priliku. Jedan naš prijatelj iz okoline Hamburga